Predstavljamo vam knjigu Jovanke Čolak-Kirali, moja tetka Jovanka Broz i ja. Ono što su drugi prećutali ili nisu znali. Dobro jutro Jovanka i dobro nam došli. Dobro jutro, dobro vas našla. Evo, ovo je knjiga o onome što je prećutano. Pojavilo se smrti Jovanke Broz nekoliko knjiga, što njenih lažnih, pravih ispovesti. Ti iz prve ruke svedočiš. Dolazila si iz Nemačke dok je ona bila u nekoj vrsti izolacije. Donosila si joj poklone. Ona je tražila da budeš pored nje u njenim najtežim vremenima. Ti to si počela da govoriš i dok je ona bila živa si ti govorila o tome. Znači, nema tu nikakve sporne tajne, ništa. Znači, ti ovdje otkrivaš Jovanku iz tog ljudskog ugla. Ja ovdje otkrivam Jovanku. Svi ljudi koji je poznaju i koji su s njom bili malo bliski ili porodično vezani znadu ko je i šta je bila Jovanka Broz. Pored toga što je bila supruga našeg predsjednika Josipa Broza Tita, što je predstavljala nas u naša dobra vremena u celom svetu, isto tako je bila jedna ponosna, gorda Srpkinja. Ličanka iz Like, nešto što mi Ličani posebno davamo taj akcenat, odakle iz kog kraja dolazimo. Biti Srbin u Srbiji nije isto i biti Srbin u Hrvatskoj ili sad u Republiki Srpskoj Krajini. Ili biti Srbin na Kosovo, što su sad naši ljudi. Dobro, Jovanka, postoji zbog Jovanke izraz ako se čovjek oženi Ličankom da nije gazda u svojoj kući. Čak ni Tito nije uspeo pored Jovanke. Znate šta, gospodine ili druže Mariću ću vam reći, jer mislim da ste i vi bili u našim nekim vodama u to vreme. Ja sam protivnik vaš bio. U to vreme. Ne, nego nisam bio protivnik Ličanke, ali sam protiv ovih. Mi Ličani možda imamo nešto u sebi što jednostavno možda smo žene malo sposobnije od neću da podcenjujem žene nigde u čitoj Srbiji, ali mislim da u Lici su deca od malena radili, stvarali, učilo ih se kako na koji način da žive i da... I kako da vas slušaju muževi. Čekaj, vas uče od malena kako da... Da vas slušaju muževi. Kako da muževe stavite pod kontrolu. Ma ne samo muževe, nego kompletan život. Jer danas živjeti je jedna velika umetnost. Da li je istina da je tetka Jovankina, kad se ona udala za Tita, je rekla da je mogla i bolje da su? To sam vam već jedne prilike ispričala prilikom našeg susreta, ako se sjećate. Jeste, tetka joj je rekla da se mogla udati bolje. To je bio jedan Jovo koji je u selu Pećanima imao 120. Ne. Taj je bio običan naš čovjek, lički čovjek, seljak, koji je imao 120 ovaca. U to vreme to je bilo bogatstvo. Znači, ovo je bio bolja prilika. Čekaj, tetka je rekla bolje za njega da se udala za 120 ovaca nego u to vreme nije bilo govora. Nego za Tita koji je imao 20 miliona ovaca. U to vreme, da, koliko nas je bilo. Međutim, sve je to dobro bilo dok je bilo lepo naše vreme. Ipak u tom vremenu, kad su vladali Tito i Jovanka, ti si napustila zemlju i otišla si da radiš u Nemačku. Smatrala si da je ipak bolje u Nemačkoj nego u Titovoj Jugoslaviji. Ne, znate šta, u to vreme moj životni put je bio takav. Ja nisam napustila Srbiju ili svoju zemlju zato što sam htjela da odem. Nego moj životni put je bio takav da sam otišla napolje. Ta vremena su bila drugčija. Nikad nisam ni razmišljala da ću jednog dana, verujte mi, da se sad vratim nazad. To su bile sve neke naše životne sudbine, da kažem. Isto tako, nikad nisam ni razmišljala da ću sama sedi za stolom. Ali ti si živjela na zapadu, tamo znaš da je vreme novac i da smo se mi skupili ovdje da gledamo reklame. A posle reklame nastavljamo u zanimljivu. Nastavljamo razgovor posle reklama. I nastavljamo razgovor sa Jovankom Čolak koja je napisala knjigu Moja tetka Jovanka Broz i ja. Ste vi po tetki dobili ime? Da. Da. I kažete da u ovoj knjizi da je njena sudbina rešena još u okviru Drugog svjetskog rata, kao i sudbine hiljade drugih mladih devojaka. Znate šta, za vreme Drugog svjetskog rata mlade devojke su obično odlazile na neke kurseve ili su, zavisi gde su se našle, na kojom mestu. Jovanka je za vreme Drugog svjetskog rata bila učesnik Drugog svjetskog rata, a isto tako je bila dosta vremena bolničarka. Ja sam kod tebe proverio. To znadete, da. Proverio, dobio sam nove dokumente gdje se govori da je Jovanka Broz sakrila Tita da je bila u ustaškom zatvoru, da je razmenjena i da je to negdje 60 godina otkrio Aleksandar Ranković i počeo da ucenjuje Jovanku. Jovanka je plakala kod Tita da je, eto, Ranković šta radi, ucenjuje njegovu suprugu i da je ona se žalila i Stevi Kračiću da je tako došlo do Brionskog plenuma. To je meni Dedijer govorio, ali ja nisam imao te dokaze da je Jovanka bila u ustaškom zatvoru i da je razmenjena i da to Tito nije znao sve do 60. godine. I vi u to sad verujete? Ja pitam, da li je to istina? Nakon toliko godina, znate koliko će još iz raznih ladica izaći raznih papira? Čekaj, da li je Jovanka bila u ustaškom zatvoru? Nije. Koliko ja znam, nije. Ali pre 2 dana si mi rekla da je bila. Ne. Pre 2 dana smo mi razgovarali o temama o kojima ste vi mene pitali. Ja sam provjerila, iz moje provjere Jovanka nije bila u ustaškom zatvoru. Znači, ako vi imate dokumenta, pokažite mi ih, dajte mi. Fotokopirajte ih, pa ćemo da provjeravamo. Dalje da vidimo. Evo da vidimo. Znači, znate šta, Marić, ja volim svoju tetku. Kakva god da je ona bila, ona je za mene bila primjer, lično za mene. Ja sam bila ponosna što nosim njeno ime. Ja sam bila ponosna što sam mogla svome narodu u ovom našem ratu Republike Srpske krajine pomagati. Kad si ti bila u Nemačkoj i kad kažeš da si Jovankina tetka, kako su ljudi to doživljali? Pa ljudi su... Sestričina Jovanka. Znate šta, generacija ljudi koja u Nemačkoj u to vreme kad sam ja bila, to su naše generacije. Znači, ljudi su voljeli Jovanku. Naši mladi ljudi se sad razdvajaju na različite etape partije i tako dalje. U ono vreme to nije bilo. Uzmite vi da je prošlo toliko godina, koliko? 37 godina, da još uvijek ime Tito nešto znači. Da ime Tito, gde god se krenete u svet, nešto znači. Pa naš predsjednik Nikolić je pre godinu dana izjavio kad je otišao u Alžiru i afričke zemlje. Evo vidimo jedna poseta na Naišenu, evo Jovanka u svom kabinetu. Naš predsjednik izjavio da kad su čuli od iz koje zemlje dolazi, da su mu sva vrata bila otvorena. Znači, mi moramo o Srbiji da shvatimo jedno. Daleko od toga, svaki vladar ima svojih i dobrih i loših strana. Znači, ne možemo pripisivati samo loše strane. Moramo da vidimo i ono što je bilo dobro. Ali evo, ti si došla iz Nemačke kad je tvoja tetka posle Titove smrti se našla izopštena u nekoj vrsti kućnog pritvora. Ne u nekoj, nego u kućnom pritvoru. Jovanka je bilo jako teško doći. Bilo vreme tuge, nemaštine, samoće. Kako si ti došla do nje? Pa ne znam da li ste čitali prvu knjigu od Žarka Jokanovića koji je napisao knjigu o mojoj tetki koja se zove Moj život, moja ispovest. On je tamo mene opisao na 2 stranice kako, na koji način sam ja došla do Jovanke Broz. Bilo je teško, ali ja sam bila uporna. Možda sam i to što sam vam rekla, mi Ličanke smo malo uporne, a možda malo neki puta... Je ona bila u kućnom pritvoru da je izolovana, da nije mogao da uđe neko kod nje u kuću? Nije, bila je u kućnom pritvoru. Mogli su da uđu ljudi sa posebnim dozvolama. Mogla je da uđe tetka Zora, tetka Nada u to vreme. Mogao je da uđe vrtlar koji je održavao malo onog vrta okolo ili koji je išao na pijacu, a koji je nekad nešto doneo. Kad si ti konačno uspjela da uđeš, šta je ona tebi rekao? Kad sam ja konačno uspjela da uđem, ja sam 3 dana čekala ispred te, kako oni nazivaju, vilu, ali u stvari to nije nikakva vila, to je jedna bila ruševina u to vreme. Kuća koja je propisnavala, koja nije imala grejanje. Čujem da je prodata, da koju je kupio ne znam, ali uglavnom kuća je prodata. Tako da ja kad sam došla, Jovanka je pre svega rekla stražarima da me puste, pošto ja nisam htjela da idem sa kapije, da me puste da ona vidi o kom se radi. Pošto ona nije znala o kom se još radi, znate. Kad je ona vidjela o kom se radi, onda je rekla pustite ju unutra i taj sam ja put prvi bila kod moje tetke 4 dana. Znači, od tog dana, nakon 6 mjeseci njene izolacije, do dana njene smrti, sam ja sa Jovankom Broz imala kontakt. vodila brigu o njozi, ispunjavala njene želje, ono što je bilo u mojim mogućnostima. Šta ona od tebe tražila? Znate šta, svaka žena treba ono najosnovnije za život. Šta mi žene danas, šta jedna žena treba za život? Znači ono najosnovnije što trebate za higijenu, za... Ti si to njoj kupala u Nemačku i donosila? I donosila, da. Znači da Jovanka je bila u situaciji, to sam ja već pričala javno, gde mogu i danas ponoviti, da je od dve svoje haljine pravila jedno. Znači, nigde u svetu, verujte mi, ja nisam čula da jedna žena jednog predsjednika, bez obzira kakav taj predsjednik bio i kako vodio svoju državu, on je bio predsjednik ove naše Jugoslavije, tadašnje Jugoslavije. Znači, nije doživjela takvu sudbinu kao što je doživjela Jovanka Broz. Sve što se događalo u njenom okruženju, sve što su joj nametali, sve što su podmetali, sve što su joj provaljivali u kuće, pretnje i tako dalje. Ti ljudi danas šetaju normalno Beogradom. Znači, niko do sada nije odgovarao za ništa. Znači, za sva ona lupanja vratima, za sva ona lupanja, mislim da se zove Grković, gospodin Grković koji je tad bio u UDB-u i imao ovlašćenja, da je upadao u kuću Jovanke Broz kad je god hteo. Po noći, u pola noći upadne, sretne je na vratima, čušne je u stranu i tako dalje. Mislim, to je sve preživljavala jedna žena od, tako reći, 90 godina u to vreme. I mi se sad pitamo gde smo. Ako smo mi jedna pravna država. Ljudi su bili šokirani kad su Jovanku Broz posjetili Rasim Ljajić, Ivica Dačić, kad su joj dali ličnu kartu, pasoš. Ona je bila bez ikakvih dokumenta. Ona nije imala nikakvo rešenje da živi u toj kući. Ona je bila kao neki osuđenik koji nije bio ni od čega osuđen. Znate šta, to je sve već bilo kasno. Jovanki Broz nije trebao ni pasoš, ni lična karta, ni ništa u 90-im godinama. Pošto nikud nije ni htjela da bude. A gde su bili do sada? Sve to vreme su bili na vlasti. Znači, svi naši predsjednici, počevši od Miloševića pa nadalje. I Milošević je posjetio Jovanku i obećao je neke stvari. Nikad ih nije ispunio. Evo, to je nepoznato. Je Milošević posjetio Jovanku? Jeste. Ja vam kažem da je posjetio i da je bio dogovor, međutim ništa nije bilo. Ko je sve obećavao? Pa sve, neko šta je sve obećavao, nego šta su naši državnici učinili da se nešto promijene kod Jovanke Broz. Znači, od Miloševića pa nadalje, od Koštunice, Tadića i da ih ne nabravam do dan danas. Šta se učinilo i posle Jovankine smrti? Da li se rješava pitanje ostavštine Josipa Broza i Jovanke Broz? Niko ništa ne govori. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ovdje je Jovanka Jolović iz Čačka. Još jedna Jovanka. Starica 77 godina, slušam vas od početka. Mnogo toga sam ranije slušala i čitala sa šta su istine, šta su laži, ne znam. Ali sam imala uvijek sklonosti i po imenu možda ne verujete i kad sam radila, kad ujutru nekad zakasla 5 minuta na posao i ako sam bila službenica, zarebi mi reći dobro jutro gospođice Jovanka, ovako je vama kad se vi brozovite, možete zakasniti 5 minuta, to su bile sve dobronamirne šale, hoću da kažem da se u to vrijeme zaista cijenila i poštovala Jovanka Broz, Tito također, to se ne... Svi mi grešimo i niko nije anđeo, što bi mi stari rekli, meni je 77 godina. Vidim ovu knjigu i željela bi, ako mogu da je dobijem, pa eto sad ne znam. Hvala što ste se javili. Verovatno i u Čačku ima da se kupi. Nema, ali preko puta telefona gospođa nek ostavi, možemo joj dostaviti knjigu. O čemu ste vi razgovarali posle te duge pauze kad ste se vidjeli 4 dana u kontinuitetu? Znate šta, kad pročitate ovu moju, to nije neka velika knjiga, ali je jako sentimentalna i znači koje god čitao plaću i muškarci i žene. Jer mi smo ipak Srbi na neki način sentimentalni ljudi, bez obzira na sve. A kad si ti video u kakvim uslovima ona živi, je se ti rasplakao? Pa znate šta, Marić, ja i danas plačem kad pričam o tome, pošto mnoge stvari su ostale nedovršene. Ja kad sam prvi put došla kod Jovanke Broz, Jovanka imala u svojoj kući pola litre ulja i pola kilograma brašna. To je jedino što je bilo u kuhinji. I kad sam je, a pre toga kad sam, pošto ona nije znala da ću ja doći, ja sam spremila neke stvari, u stvari ono najosnovnije, nisam ni znala da ću doći još do nje. Mislim, svaki moj sljedeći susret i svaki moj sljedeći dolazak je bio da sam bila s tetkom u kontaktu, telefonom i da bi je ona rekla trebam dijete to i to. I ja bi se tako i po tome ponašala, ono što je ona rekla, ja bi joj spremila, napravila. Ja se i ovog puta zahvaljujem ljudima koji su pomagali. Verujte da je bilo toliko naših ljudi da su tražili kad god idem. Gospodin Bitović iz Zrenjanina u to vreme, čuli ste za njega, imao je svoju fabriku mesa, proizvodnju mesa i tako dalje. Kad god je vidio da se ja pakujem, da idem kod Jovanke Broz, on bi meni rekao komšinice, recite mi šta vam treba. I njegovi momci bi doneli pakete suhomesnatih proizvoda koje sam ja prenosila tetka Jovanki i tako dalje. Mislim, ipak ima naših ljudi koji su humani u nekim slučajima kad je nekom potrebna pomoć. Ali znate šta je Jovanki više bilo potrebno? Oni koji se u ime države staraju o njoj bili su njeni tamničari umjesto da joj pomogu. Jovanka je živjela u jako teškim uslovima, s tim više da ne dosta puta, nego više vremena nije bilo vode, nema grejanja, nema tople vode, krovovi su curili na sve strane, plafoni su otpadali u raznim delovima kuće i tako dalje, ne? Onda bi jedno vreme puste grejanje, a kako koji direktor tamo tog centra koji je vodio, dolazio, tako su joj, kaže, bio mi je danas da se predstavi taj direktor, za 2 dana je nestalo vode i struje, na primjer. Kaže, oni samo zatvoraju na ventilima, kad hoće malo puste, kad neće otvore i tako dalje. I oni su je tako mučili. Ko je to naređivao? Čija je to bila naredba? Je li bila ljuta na nekoga? Pa znate šta, ne znam kako bi se mi svi ponašali da nas društvo i da nas država stavi u takvu situaciju. Ajde, nek stavimo sad druga Marića, da ga stavimo u izolaciju 6 mjeseci, da niko do njega ne može. Šta bi to bilo? Pa primjer samo primjer, ne? Tako da to su, znate šta, to su teški slučajevi. Nikom to ne bi poželili. Nikom ne bi prvo poželili. Drugo, treba da radimo na tome da se to u našoj državi više ne desi. Znači, bilo koji slučaj može da se rešava na lep, normalan, ljudski način. Ako je neko nešto zaslužio, treba da mu se dade. Evo za kraj, neke lepe priče, sigurno ih je bilo između vas dve. Koje te najlepše slike vašeg detinjstva, mladih dana, pamtite kada je Jovanka Broz i vi kad su pitanje? Znate šta, Jovanka je u vreme moga detinjstva je, mi smo u Beogradu imali jednog našeg ujaka, on je bio ujak moje majke, pošto Jovanka i moja majka potiču iz kuće Hinića, u stvari Jovankina otac je iz kuće Hinića, dolazi, ne? Znači imali smo ujaka Hinića koji je bio u Beogradu. On je bio u to vreme jako bogat čovek i veliki trgovac i držao je pola Beograda svoje trgovine i tako dalje. Znači, ta loza Hinića je bila ta, on je bio nama, kako da kažem, veza sa likom. I Jovanka je održavala vezu sa ujakom. Ujak je napunio 101 godinu, pre 4 godine smo ga sahranili, tako da je ujak umro godinu dana prije nego tetka Jovanka. Ti lički odnosi su jako važni za porodicu. Kad je bila u izolaciji, ona je jedino odlazila na te ličke večeri. Na početku, da. Jovanka je nakon 13 godina. Znači, nakon 13 godina sam ja uspjela nagovoriti da dođe u Zrenjanin. Pošto sam ja u to vreme živjela u Zrenjaninu i imala kuću. Znači, nakon 13 godina smo Jovanku izvukli iz Beograda, ali s obzirom da nije mogla doći kako je meni odgovaralo, nego onda kako je ona mogla da dobi dozvole za izlazak. Znači, ona je morala da ima dozvolu za izlazak iz Beograda. Jeste, dozvolu za izlazak uopšte iz Vila, ne iz Beograda. Mislim, da, iz Vila nije mogla da ide. Nije mogla da ide napolje ako nije dobila odobrenje. I tako dok je ta dozvola došla i dok se je to prikupilo, Tetka je bila naš gost u Zrenjaninu, u malom mestu Ečka, gde sam ja u to vreme živela. Mislim da je bila jako lepo dočekana sa svojom rodbinom, familijom, prijateljima i tako dalje. I to je nešto što Jovanki je to ostalo u njenom sećanju. I verujte, njene zadnje dane u bolnici. Ja sam svaki dan bila u bolnici, kad sam čula da je u bolnici, kad sam došla iz Nemačke, kad sam odlazila. Primio je me doktor Jovanović koji je bio nadležan za tetku i nije mogao da me pusti unutra, nego mi je ovako rekao: znate šta, gospođo Jovanka, mi ćemo kazati Jovanki da ste vi tu. Ako ona odluči da vas primi, mi ćemo vas pustiti. Ako ona kaže da ne može, žao nam je, nećete moći da vidite Jovanku. Pita mene doktor Jovanović, je li se vi slažete? Ja kažem, slažem se doktore, najljepša vam hvala. Ja sam znala, kad moja tetka čuje da sam ja došla, da sam ja prešla velike kilometre i sve što sam radila, da će me primiti. I tako je i bilo. Mislim, tog momenta kad je ona čula, ona je bila vesela i ja sam normalno ušla kod nje u sobu. I tako, u toj sobi jedino što mi je ostalo i do dan danas do sećanja je bio jedan veliki prozor koji je bio pun svetlosti. I sunce je ulazilo kroz taj prozor u njenu sobu. Pošto tu gde je živela, kako kaže u vili, mada ja tvrdim da to nije vila, ono vreme bila za jednu damu koja je trebala da ima drugčije uslove u svome životu. Ja sam se nasmejala i kazala sam joj: konačno malo sunca u tvome životu. Jer stvarno je soba bila sunčana, zračna i tako dalje. I tako, znači, dan pre nego što će Jovanka umreti, ja sam isto bila kod nje, ali ona je već nije bila pri sebi. Mislim da je sve razumela što sam joj pričala, jer ona je, sve što sam ja pričala, njoj su samo suze išle pored očiju. Znači, Jovanka je bila i u nesvesti, kad nije bila svesna, čula je mene što sam ja pričala. I ja se zahvaljujem svim dobrim ljudima, svima onima koji i dan danas, verujte mi, ja sam danas poslanik u Skupštini AP Vojvodine, gde predstavljam komunističku partiju zajedno u koaliciji sa socijalističkom partijom. I mislim da su socijalisti nasledili ono gdje su komunisti krenuli. Mislim da socijalistička partija je ta koja vodi danas brigu o nekakvim radničkim pravima i načinu života, kako na koji način doći do svojih prava. Evo, za kraj, moja tetka Jovanka Broz i ja. Hvala puno. Knjiga Jovanke Čolak-Kirali. Hvala najljepše što ste bili naša gošća. Mi nastavljamo dalje.